Hvala. Za izmenu ovog zakona uopšte nije važno, ovde sad stavili ste u ovom članu da je to, da se menja 31. decembar 2025. godine. Uopšte nije važno, s obzirom da se vi za izmenu ovog zakona pozivate na član 95.10, koja zapravo kaže da Republika Srbija uređuje i obezbeđuje sistem javnog informisanja. Što znači da nemate pravo, kao ni ustavni osnov, da namećete pretplatu kao harač. Zašto kažem harač? TV pretplata se plaća preko računa za struju. Šta se dogodi onda kada neko ne plati račun za struju? Mislim da ide prinudna naplata, a šta je to onda nego harač? Kad smo kod računa za struju, ovde imam jedan fantastičan citat. Kaže, molio bih da mi objasnite, kao i građanima Srbije, kako i na koji način će sada ljudi zbog brojila koji imaju u svinjcu morati da platite pretplatu. Ako već na to ide električno brojilo, a sumnjam da svinje baš mnogo prave razliku između programa, sada od vas tražim odgovor kako da svinje plaćaju pretplatu za javni servis, a ne znaju ni šta da gledaju. Vidim da niste rešili ovu dilemu predsednika Republike koju imao davnih dana, još onda kada ste obećavali da ćete ovu pretplatu ukinuti i tako došli na vlast, a sada je, evo, treći put već podižete i to za 16,6%. S obzirom da nemate ustavni uslov za ovo, da vidimo šta još Ustav kaže. Kaže da građanima Srbije garantuje pravo na istinito, potpuno i pravovremeno informisanje. Evo, vidit ćemo večeras da li će građani Srbije dobiti takvo informisanje iz Šapca. A ko RTS-u dozvoljava da ne radi svoj posao? Dozvoljava mu REM i sada bih rekla, ok, Olivera Zekić, Milorad Vukašinović, Aleksandra Janković, Aleksandar Vitković, Radoje Kujović, Višnja Aranđelović, Božidar Zečević, Nemanja Tasić su ljudi koji su odgovorni ovim građanima i Narodni pokret Srbije će ih jednog dana pozvati na odgovornost što drže građane u medijskom mraku i truju Srbiju svakodnevno svojim lažima. Hvala. Po amandmanu, gospodin Aleksandar Jovanović, izvolite. Dobar dan svima. U vezi povećanja pretplate, da li RTS ikada realno prikazivao šta se u ovoj zemlji radi sa prirodom i njenim prirodnim vrednostima? Da li RTS nekada... Vidite šta je ovo što držimo ovde? Ovo je najveće mesto zločina nad prirodom u Srbiji. To je Jošanička reka, to je nacionalni park Kopaonik. Najviši stepen zaštite. Gde ste izgradili, znači kad kažem vi, vaša vlast, kumovi Aleksandra Petrovića, Aleksandra Vučića, Nikola Petrović i tako dalje, ne samo ovde, nego po celoj Srbiji, 17 malih hidroelektrana na dve reke u zaštićenom području nacionalnom parku. Jošanica i Samokravka. Evo kako izgledaju ti vaši standardi ekološki. Gospođo Vujović. Dobar dan, gospođo Vujović. Šta je? Ne možemo se gledamo. Ne poznajemo se odjednom, jel? Ne, gospodine Jovanović, po poslovniku se meni obraćate, ne možete... Ne, ja se obraćam ministarki koja je zadužena za zaštitu prirode. Samo polako, imate svoje vreme, niko vam neće uzeti ni sekund. Neće, pa i da hoćete, ne možete mi uzmete ništa. A možete zato da uzmete reke. Pogledajte šta ste uradili. Ovo je samo jedna od reka koju ste sahranili i pobili sve što živi u njoj. Ima dalje. Evo još jedna slika kako izgleda, kako vi brinete o prirodi. Aleksinac. Pogledajte ovo. Ovako vi ispunjavate ekološke standarde kojima vam je puna usta. Kad pričate o Rio Tintu, ispunit ćemo sve. Evo kako izgledaju vaša briga o prirodi. Ja 7 godina zadnjih se bavim vašim zločinima, idem od mesta do mesta. Mene je ekologija uvela, vi ste me uveli u ovu skupštinu. Nikad se ne bi bavio politikom da niste radili ovo što radite. I ne zanima me vlast. Evo odmah da znate vi. Apsolutno me ne zanima da, ako budem ikad u poziciji da dođem na vlast, evo, ne želim da dođem na vlast. Nikad ne želim da budem na mestu ministarke ove ekologije, jer ona takva kakva je, može samo kod vas da bude na tom mestu. Ima dalje. Gospodin Vesić, koji priča za mog kuma da je posekao 460 stabala, samo nema dokaze za to. Znate šta znači posekao 460 stabala? Evo, to izgleda ovako.
Vesiću, gledaj me ovamo, kaj ti... Ovo si uradio na Bari Revi. Sahranio si živu šumu šutom od tvojih investitora koji grade, ne znaju šta će sa parama. A ne od mog kuma, koga prozivaš ovde, sram te, bilo lažovčino, bedniče jedan, nego si ovo ti uradio. Jesi bednik, bedniče jedan. Ima dalje. Evo još, Crnoboška reka, Stara planina, pod zaštitom. Zato sam ja ovde. Ovo ste uradili, ovo radite svojoj prirodi. Ovo je pijaća voda, ljudi, do dve trećine sveta skapava od gladi. Vi dozvoljavate ološu da pijaću vodu naše planinske reke gura u cevi. Da li ste svesni što radite? Gospodine Vesiću, tražio sam od vas da me primite. Jeste protiv... Gospođo Raguš, dajte, smirite ovo... Izvinite, molim vas, važi za sve. Kogod želi reč, dobit će je. Poslovnik, replika, imate osnov, dobit ćete reč. Nema potrebu, a molim vas, gospodine Jovanoviću, javili ste se na amandman. Koristim vreme ovlašćenog predstavnika. A koristite vreme ovlašćenog predstavnika iz svoje grupe, to da znate. Izvolite nastaviti. Tako je. Dakle, ovako, godina je 2018. Bivši ministar ekologije Goran Trivan donosi rešenje o uklanjanju cevi iz Rakitske reke. Nakon toga, nema ko to da sprovede, skuplja se nas 500 i odlazimo u Rakitu, bušimo te cevi, postupamo po zakonu koju je ova država donela, po odluci i rešenju koje je Trivan doneo, uklanjamo cevi, a onda se pojavljuje novi ministar za građevinarstvo i evo ga ovde, Vesić, i nova ministarka i donose rešenje, to jest uredbu kojom Rakitsku reku vraćaju u cev i ponovo sahranjuju reku od koje ljudi tamo žive. Ljudi poje stoku bre od toga. Ste normalni bre vi. Ostavili ste ljudi bez vode. Onda Vučić, koji je obećao meni, Ratku Ristiću, Desku iz Rakite, Aleksandru Paniću, koji nas je zvao na sastanak, obećava da će doći u Rakitu i da će rešiti taj problem. I šta je bilo s tim? Pa gde si Vučić u Rakiti? Čekajte još gore ljudi. Anu Brnabić presrećem na ulici u Pirotu. Baš u to vreme. Ovde mašu sliku mene i Vučića. Da, 2017. godine sam ga presreo na ulicama Pirota i rekao mu, ako bude nestala Toplodolska reka, za koju je takođe predviđena smrtna kazna, mi nemo šta tražimo više u Toplom dolu. I onda se desilo to što se desilo. Desilo se pobuna. Tako, da, molio, kako da ne, Vučića ja da molim. Pa nisam ja ko ti, bre, da mu se uločim u dupe, bre. Ajde, sram te bilo, bre. To vi možete... Molim vas. U redu, imamo dve opcije. Pauza, da se malo smirite i da razumete šta ste upravo malo pre rekli. Ovo je skupština, nije ulica. Pažljivo sam vas slušala. Dobili ste reč kad god ste imali osnov za to. Ajte sad malo sačekajte, možete da se javite po nekom drugom amandmanu. Malo smirite tenziju. Jeste svesni šta ste rekli u direktnom prenosu na radio televiziji Srbiji? Jeste svesni šta ste rekli? Dobro, sačekajte malo sledeći amandman, pa se javite Milimir Vujadinović po amandmanu. Izvolite. Izvinjavam se, gospodine Vujadinoviću, Jovanov po poslovniku. Hoćete vi da sačekate malo? Nisam videla, izvinite. Poslovnik 106, stav 1. Govornik možda govori samo o tački dnevnog reda koja se vodi pretres. Mi sad vodimo pretres u pojedinostima. Tačno je da poslanička grupa ima 15 minuta, ali to ne znači da mogu da pričaju šta im pade na pamet, nego da pričaju o amandmanima koji su na dnevnom redu. Ja nisam čuo ništa o amandmanima. Ova priča o zeki koji, ne znam, nije nestane, automobili koji propadaju kroz asfalt, ovo drugo ne vrede ni da komentariš, ne mogu da ponovim, dakle sve i da hoću. Dakle, dajte, samo da se vratimo na ono što je tačka dnevnog reda, dakle, rasprava o pojedinosti. Podneli su ljudi amandmane, mi slušamo, čekamo da čujemo, hoćemo čuti nešto pametno, da nas ubede, da glasamo za neke amandmana. Ako oni sami ne veruju svoje amandmane, neće da ih brane, kako ćemo mi da promenimo mišljenje? Dakle, nek se vrate na amandmane, molim vas, ne tražim da se Skupština izjasni o ovome. Jovanov, potpuno se slažem sa vama i ja se trudim zaista da
podsjetim kolege da šta je njihova obaveza po poslovniku, nekad uspeva, nekada ne. Gospodin Vujadinović, izvolite. Hvala predsedavajuća. Danas o javnom servisu i o pretplati. Jako je bitno ono što čini svaki medij u Srbiji, pogotovo ako to čini na pravi način, jer šta god da završi u medijima u Republici Srbiji ostaje zapisano za istoriju, a pre ili kasnije to može biti dokaz onoga što je čovek bio. Reče nam malo pre moj prethodnik, godina je 2018. Ja ću vas vratiti jednu godinu unazad. Godina 2017. 29. jul, ovo vreme dana. Baš kao i danas. Današnji dan 2017. godina. Malo pre govoreći na konferenciji za novinare, rekao sam da je prošlo 8 godina, izvinjavam se, prošlo je 7 godina. I kaže javni medijski servis i svi oni mediji koji su to tada zabeležili, kako je to tada izgledalo. Te godine, na današnji dan, u ovim trenucima, doba, u ovo doba dana, moj prethodnik, čovjek koji je govorio pre mene, presreće Aleksandra Vučića, današnjeg predsednika države, na ulicama Pirota, pruža ruku predsedniku i kaže: predsedniče, najlepša je naša zemlja na svetu, mogu li nešto da vam kažem? Ja sam ovde da vam se obratim u ime meštana sela Temska. Došao je sa žarko, ali ajde Bože moj, neka bude da je iz Temske. Valjda predstavnik svakoga na kugli zemaljskoj. Evo, kaže, ako mogu samo jedan minut, minut jedan, jedan, pošto ušteda na nivou prenosa elektroprivrede je jednako 30 toplodovskih reka. Mi znamo kako to da uradimo. Imamo projekat, imamo projekat da napravimo mini hidroelektranu i mali ekološki istraživački centar. Naravno, umislujući valjda u tome da je nekako potomak Cvijića ili Pančića, kako to reče moj uvaženi kolega Bakarec, dalje nastavlja. Da nastavimo tradiciju Cvijića i Josifa Pančića, koji su udarili temelje od geomorfologije i biologije. Ako to uradimo, to jest ako postave mini hidroelektranu u Temskoj, da se razumemo, ako to urade, ako to uradimo, cela Temska može da hrani te turiste. Ja vam obećavam da ćemo mi promeniti socijalnu sliku za samo godinu dana ako to uradimo. Evo, molim vas, molim vas, ovde vam stoji, ovde vam stoji na tri strane. Ali, na današnji dan... Sve tu redu, ali ja pokušavam da razumem kako to veze ima sa ovim amandmanom. Evo, odmah ću da vam objasnim, vrlo rado. Ajte, molim vas. Podržavam da, naravno, za to sam da se odbaci ovaj amandman, jer je potrebno da nivo pretplate se poveća za 50 dinara, jer ako onemogućimo rad javnog medijskog servisa i svih drugih medija, ovakve stvari nećemo moći da imamo, jer neće biti i biti u stanju, neće biti kapaciteta da takve stvari čitamo par godina posle. Hvala vam. Na član 1 amandman je podneo narodni poslanik gospodin Marijan Rističević. Amandman glasi: predlog zakona o izmenama zakona o privremenom uređivanju načina naplate takse za javni medijski servis menja se tako da glasi: posle reči 31. decembra 2024. zamenjuju se rečima 31. decembra 2025. Primili ste izveštaje Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo i Odbora za kulturu i informisanje, kao i mišljenje vlade o podnetim amandmanima. Da li neko želi reč? Gospodin Marijan Rističević, izvolite. Zahvaljujem. Dame i gospodo narodni poslanici, naravno da ću na određen način glasati za RTS, dobio tu taksu. Ali moram vam reći, uprkos tome što svi građani uplaćuju taksu za RTS, da meni RTS sve više liči na N2. Dakle, na RTS-u znamo da je riđi vođa opozicije zaradio silan novac.
Znate, ono, 48 sati svadba, pa po 13.000 evra, pa jedno 300 emisija, pa jedno 5 miliona evra. I on je danas nezadovoljan, nezadovoljan time što nije više zaradio. Znamo i kako je Riđi, preprodavac sekundi, zarađivao novac na RTS-u i mislim da RTS-u nije trebala tolika taksa da su svoj biznis vodili na pravi način, da deo svog kolača nisu prepuštali Riđem vođi opozicije. Dame i gospodo narodni poslanici, postoje dve vrste televizija. Jedne televizije su iz nadležnosti Republike Srbije, druge televizije su takozvane televizije koje reemituju program. Dakle, te televizije koje reemituju program nemaju pravo na emitovanje domaćih reklama, što sada nije slučaj. RTS uopšte ne buni zato što im neko uzima deo kolača i stoga mislim da treba im dati neke pare za taksu, ali oni moraju da se pomalo ozbilje i da se bore za taj novac, a ne da novac prepuštaju Riđem vođi opozicije, dakle za njegove privatne biznise koje se finansiraju javnim novcem, što preprodajom reklama, što emisijama koje on gura kroz Radio Televiziju Srbije. Hvala. Na član 1 amandman sa ispravkom zajedno su podneli narodni poslanici dr. Zoran Lutovac, Filip Tatalović, dr. Nenad Mitrović, Dragana Rašić, dr. Ksenija Marković i Nebojša Novaković. Da li neko želi reč? Po poslovniku, gospodin Borko Stefanović. Hvala, gospođo predsedavajuća. Malo pre ste prekršili član 107 i član 27. Zbog toga što ste... Nemam običaj da reagujem na nastupe određenih političkih i amoralnih pojava, ali u ovom slučaju je bilo drastično kršenje ovih članova sa vaše strane kao predsedavajuće. Morali ste da prekinete govornika i da mu izreknete opomenu zbog toga što je govorio čak o nekim fizičkim svojstvima političkog protivnika, što je naravno ispod svakog nivoa što njemu nije strano, ali me čudi da je vama strano, s obzirom da znam da ste pristojna žena i pristojna osoba, i nije mi jasno zbog čega niste prekinuli ovog čoveka koji, ajde, to što iznosi neistine i što laže, ali što iznosi neka lična svojstva vezana za fizički izgled, nadam se da ćemo se složiti da je to zaista ispod svakog nivoa, pa čak i nivoa te osobe. Hvala. Samo mi recite što znači pa čak ispod nivoa i te osobe. Da li želite da se Skupština izjasni? Dobro, pošto niko nije javio. O, izvinite, dr. Nenad Mitrović, izvolite. Hvala puno. Poslanici Demokratske stranke traže da se ukine pretplata za RTS. Ja ću malo da okrenem priču. Jutros, dok sam se spremao za ovu Skupštinu, peglao sam košulje. Nisam se spremao nešto teoretski, nego peglao sam košulje i bila je jako jedna lepa emisija na drugom programu ujutro i bila je to emisija o Meri mi Njegomir i o njenim pesmama. Inače, ako za mlađe poslanike da znate, to je prva pevačica narodne muzike koja je pevala, odnosno držala svoj koncert na Kolarcu. Posle njene smrti ona je nastavila da živi. I ona će živeti u svojim pesmama sve dok je Srbija. Ova Skupština će ostati poznata po tome što donosi zakone koji se ne primenjuju, što se zadužuje neprimerno i što ova generacija te dugove neće vraćati. Da je program na RTS-u tako kvalitetan i inspirativan, ja bi obručke glasao za povećanje TV pretplate. RTS, informativni program, ne mislim o kulturnom programu koji, kako je koleginica rekla vrlo brzo, neće imati obavezu da više 20% svog programa promoviš u kulturu. Informativni program, po meni, toliko je zla naneo ovoj državi, od 90. do danas, zbog neprikladnog informisanja, neobjektivnog informisanja, više zla nego sve sankcije, ratovi i bolesti od korone pa na vam.
RTS informativni program ne radi dobro posao i ne zaslužuje uopšte povećanje TV pretplate. Hvala puno. S obzirom da se niko nije javio za reč, prelazimo na sledeći amandman. Na član 1 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Srđan Milivojević i dr. Dragana Rakić. Gospodin Srđan Milivojević, izvolite. Poštovani građani Srbije, ako se sećate izborne kampanje iz 2012. godine, Aleksandar Vučić je kazao, čim dođemo na vlast, ukinit ćemo TV pretplatu. I zaista ukinuli su TV pretplatu, ali su uveli TV taksu. Onda su kazali struja neće poskupeti i zaista struja nije poskupela, ali je poskupela električna energija. I to su te tri šibice koje non stop mađioničari vrte, a ispod te tri šibice ne nalazi se kuglica, nego se nalazi naš novac i oni žetoni iz onog naprednog džuboksa o kom sam pričao. Tako će poštovati i ekološke standarde kada je reč o Rio Tintu, ali s obzirom taj projekat nikad neće biti realizovan zahvaljujući otporu građana Srbije i od tog posla neće biti ništa, red je malo da vam kažem još koju o ovim amandmanima. Ja sam predao, i koristit ću vreme ovlašćenog predlagača, predao sam tri amandmana na ovaj set, nazovimo ih medijskih zakona, koji se tiču RTS-a i TV pretplate. Prvi je da se TV pretplata plaća do 31. decembra 2024. godine. Drugi je da TV pretplata iznosi 40 dinara. I ako se pitate zbog čega TV pretplata treba da bude 40 dinara, to je vrednost partijskog glasoida tabloidnog karaktera koji se zove Informer, a Srpska napredna stranka taj Informer više vrednuje nego RTS. RTS-ov program, a pogotovo informativni program, je sveden na nivo Informera. I onda je primereno da i ta TV taksa koju je Aleksandar Vučić ukinuo 2012. godine iznosi 40 dinara. Posebno je to važno zato što na RTS-u nećemo moći da vidimo da sam ja i na član 1 današnjeg dnevnog reda predao amandman. Naravno, vi ste odbili da uopšte o njemu razgovaramo. Reč je o ovoj svesrpskoj deklaraciji. Ja bih molio da na RTS-u vidimo večeras da sam ja tražio da se proglasi moratorijum na iskopavanje minerala jadarita, litijuma i bora, a da se kao strateški resurs ove zemlje proglasi voda. Takođe, na RTS-u nećete videti da su nedavno u Šapcu, gde se večeras organizuje protest protiv litijuma, organizovane konjičke igre, gde se kao sponsor konjičkih igara pojavljuje, pazite sada, najbolja pozivnica da večeras izađete na miting. Sponsor konjičkih igara na šabačkom hipodromu je Šabačka bolnica i Dom zdravlja. To su one institucije koje nemaju za klimu, ali imaju da sponzorišu konjske trke. E vidite, u zemlji u kojoj imamo takav medijski servis, u zemlji gde ne možete da vidite istinu, ne treba ni da se plaća TV pretplata. Zato sam predložio da bude 40 dinara, samo iz razloga što toliko košta partijsko glasilo Informer. I na što bi trebalo da se iskoristi ta TV pretplata? I molim vas, molim ljude iz RTS-a da dobro razmisle o tome. Važno bi bilo da se angažujete u novinarskoj školi koju organizuje televizija N1. Da odete malo kod Žakline Tatalović, da odete malo kod Emine Kovačević, kod Maje Nikolić, kod Nataše Miljković, kod Predraga Gajića i da naučite kako se odgovorno radi novinarski posao. Kako se ne gostuje Aleksandar Vučić, znači kod samog sebe, nego gostuje kod vas i treba da mu postavljate pitanja koje postavljaju ti novinari u skupštinskom holu funkcionerima Rio Tinto koalicije. Znači da odlazite u novinarsku školu N1, da se vratite novinarskom istraživačkom novinarstvu, da se posvetite novinarskoj profesiji, novinarskoj etici, da budete servis građana Srbije, a ne partijski servis Srpske napredne stranke. I za kraj ovog prvog dela o našim amandmanima, ja bih volio i da na RTS-u imamo stalno, imala jedna divna emisija na Radio Beogradu, zvala se Mozaik vremena. Bila je sastavljena od govora nas, ljudi koji se bave politikom, ali i ljudi iz oblasti umetnosti, kulture, sporta, podsjećala na znamenite događaje iz naše prošlosti. Bilo bi divno da se na RTS-u u drugom dnevniku vrati makar 5 minuta tog Mozaika vremena. Onda ja ne bih morao da objašnjavam
pripadnicima drugih nacionalnih manjina, da kada ukazujem na nepočinstva Srpske radikalne stranke, politiku 100 za jednog, kada ukazujem na politiku jedan sendvič za Mađara, dva za Hrvate, to ne radim da bih nanosio bol tim ljudima. Ja poštujem to što oni imaju veličinu kao narod i spremni su to da oproste. Ali dozvolite meni, kao predstavniku srpskog naroda, da to ne zaboravim i da to ne oprostim, da mi se ne bi ponovilo. Ja vam se zahvaljujem. Ja ću uvek biti prijatelj sa mađarskim narodom i s vama. I uvek ću ceniti ono što radite za Republiku Srbiju. I kada smo bili u koaliciji vladi od 2008. do 2012. i sada, i uvek ću ceniti vašu veličinu kao narode, kao ljudi i spremnost da to oprostite. Ali molim vas, nemojte meni kao Srbinu zamerati što to ne zaboravljam, jer to su počinili pripadnici mog naroda. I to mene čini velikim kao pripadniku svog naroda što to ne zaboravljam. Oprostite, molim vas, ako sam vas na to podsjetio na ovaj način. Hvala. Gospodin Boris Bajer, izvolite. Hvala, poštovana predsedavajuća. Ja vam se zahvaljujem na izvinjenju. Ja bih hteo zaista da ukažem, kao što je opšte poznato, svaka frustracija i destrukcija svoj uzrok ima u nemoći. I ja sam potpuno svestan da vi osjećate jednu vrstu nemoći da se ponovo dočepate vlasti. I ja sam vas zaista samo lepo zamolio da u tim svojim nastojanjima ne pravite štetu. Znači, mi smo svoje odnose izgladili, mi smo svoje odnose umnogome unapredili i mi smo u redu. Ja smatram da takva vrsta vraćanja u prošlost ne može nikome da koristi i eto, samo bih hteo da pojasnim svoj stav. Hvala vam. Hvala vama. Po poslovniku javite se. Ana, je li tako? Gospodin Ana Oreg, izvolite. Po članu 104 uvredljivo izražavanje o narodnom poslaniku koji smo imali prilike upravo od kolege da vidimo kada pričamo o Srđanu Milivojeviću, ja bih htela da pitam kolege iz Saveza vojvođanskih Mađara u čime oni tačno pričaju kada kažu to što ste vi oprostili bivšim radikalima i trenutno pravite koaliciju sa njima, ne znači da svi Mađari to hoće. Ne radi se tu o odnosu Mađara i Srba, nego se tu radi o pojedincima koji su tada formirali radikalnu vlast i koji su i sada ovde u ovim klupama. Hvala. Takođe, zloupotreba poslovnika, član 103 stav 8, ali nemam od čega i od koga da vam oduzme vreme, jer ste vi samostalni poslovnik. Ali nadam se da ćete ceniti upravo ovu fleksibilnost. Gospodin Branko Vujković, po amandmanu, izvolite. Hvala lepo, predsedavajuća. Želim da pozdravim uvažene ministre i naravno dame i gospodu predstavnike državnih organa i kolege poslanike. Evo, kada, žao mi je, otišao je gospodin Milivojević, ne ide da se priča kada neko nije tu, ali zaista kada vidim određene poslanike opozicije, pitan se zašto su toliko ponizili instituciju narodnog poslanika. Zaista ponašanje koje je krajnje neprimereno. Ovo gledaju svi građani Srbije, ali naravno građani regiona, vide jedno ponašanje koje, ajde, pored toga što se iznose kontinuirano neistine, kao što je recimo, evo, gospodin Milivojević zna da u Šapcu nema klimatizacije, u Domu zdravlja i u opštoj bolnici, zna da su sponzori konjičkog kluba ili trka na hipodromu, Dom zdravlja i opšta bolnica Šabac, što zaista su notorne laži, moram tako da kažem, direktno kako i jeste. Činjenica je da su i opšta bolnica i Dom zdravlja kao društveno odgovorne zdravstvene ustanove podržale naravno i takve skupove kao i sve druge skupove u sanitetskom obezbeđenju i naravno da nije problem ni da direktori tih institucija dodele nagrade određenim učesnicima koji su osvojili nagrade. A kada govorimo naravno i ovim amandmanima i na povećanje cene same RTV pretplate, istakao bih da i želeo sam to naravno na početku samo i da kažem da čestitam našim olimpijcima koji su osvojili zlatnu medalju, prvu medalju, nadam se i zlatnu, sigurno je srebrna. Podsjetio bih poslanike opozicije da Srbija izdvaja najveću nagradu od svih učesnika olimpijskih igara. Znači, čestitam Zorani i čestitam Damiru, zato što sam uveren da će sigurno osvojiti zlatnu medalju,
ali ako osvoji srebrnu, Srbija će se radovati, jer to je prva medalja za Srbiju. To ne bismo mogli da nemamo stabilne finansije za koje su zaslužni i ministar Mali i gospođa Jorgovanka Tabaković. Ali, naravno, zaslužena je i odgovorna politika. Politika, naravno, i kada morate da podignete neke cene. E tu ide novac poreskih obveznika. Nagrađujemo najbolji, to najviše ne u regionu, nego u celoj Srbiji, u celom svetu. Osvrnut ćemo se i Rio Tinta, samo polako. Pozivate u Šabac. Pa evo, danas ćete se voziti najboljim autoputem koji je izgradio Aleksandar Vučić. Nije ga izgradio Dušan Petrović, nije ga izgradio Dragan Đilas, nije ga izgradio Zdravko Ponoš. Nijedan kilometar autoputeva niste izgradili. Više od 160 kilometara autoputeva je izgradio Aleksandar Vučić. Znači, vi putujete tim putevima, vi se krećete tim putevima. A pošto, posjetio bih, a šta ste vi radili? I šta je radio taj Dušan Petrović i Nebojša Zelenović? Pa posjetio bih, kada smo imali lokalne izbore, hteli ste da trujete članove gradske izborne komisije koji su iz Srpske napredne stranke, da nam stavljate leksiliju. Jel' tako? Jeste to hteli? Kada govorimo o litijumu, evo, dotaćemo se litijuma. Ali ćemo se dotaći litijum karbonata. Molim vas, nemojte da se dotičete bilo čega osim teksta amandmana. Naravno. Samo dovedite obrazloženje sa tekstom amandmana, gospodine Jovanoviću, molim vas, ne dobacujte. Kao što ste tražili da se sala umiri kad ste vi govorili, tako ja vas sada molim, pustite govornika da završi svoje izlaganje. Obrazloženje je vrlo, vrlo jasno i precizno. Da bi smo imali stabilan budžet, da bi smo imali dobre finansije, moramo i da imamo i prihode. Prihode koje garantuju i najbolje nagrade našim sportistima, i najbolje zdravstvene ustanove, i najbolje puteve podrazumevaju i jadarit, podrazumevaju i razvoj energetskog sektora, podrazumevaju naravno i povećanje određenih troškova za građane, ali prosečna plata je značajno veća, tako da građani to sigurno neće osetiti. A vi što se brinete mnogo za zdravlje svih građana Srbije, poručio bih vam da umesto litijuma koje se koristi kao energent, razmislite o litijum karbonatu, koji je ozbiljan lek koji možete da pijete i koristi se u bipolarnim poremećajima, koji se koristi i kod manije i kod depresije. Pošto se očigledno svi poslanici opozicije vrlo čudno ponašate, a o tome možda može profesorka Slavica Đukić-Dejanović kao vrhunski neuropsihijatar više da vam objasni. Kada imate oscilacije i raspoloženje i kada ne znate šta pričate, da li ste agresivni, da li ste depresivni, vi onda lepo uzmete litijum karbonat i on će da vam sredi raspoloženje skroz. Hvala. Borko Stefanović, po poslovniku, izvolite. Piše da je kolega član 107. Bio. 106. Izvolite. Piše da je kolega doktor. Molim vas, samo ja ne piše čujem. Da je kolega doktor, ne znam čega je doktor, ali znam da ste povredili poslovnik, jer ste dozvolili da čovek ovako bezočno ponovo vređa po sve poslanike opozicije, da ih proglašava očigledno bolestim, na nekim mentalno bolestim ljudima, da nam propisuje on litijum karbonat, molim vas. Vi to dozvoljavate, najnormalnije da čovek ovde ovakve stvari govori. I još poziva ministarku koja je slučajno veoma stručna za to, zato što je lekar, da ona ministarka interveniše da nama pruži ovde pomoć. I vi ćutite. I ćutite i puštate čoveka ovakve stvari ovde da govori. I onda ne samo to, nego onda on još nama ovako prstom vi iz opozicije kaže mi osvajamo medalje, nama je krivo, šta što osvajamo medalje? E vidite kako delite narod. Kome je krivo? Neću da gledam u tom pravcu, ovo je ispod svakog nivoa. Šta smo mi? Mi nismo ovaj narod, nismo građani ove zemlje, zato što nećemo da popijemo lek koji nam ovo propisuje. Sramota. Neću da...
Gospodine Stefanoviću, ja verujem da ste bili na nekom mini odmoru, što se i vidi po vama. Mi nismo. Vi niste bili tu kada je gospodin Jovanović došao sa tabletom Leksilijuma i ponudio, čini mi se, ministru Martinoviću. Vi niste bili tu i ne reagujete kada takve uvrede i takve kvalifikacije dolaze sa te strane. Ali ja se slažem sa vama. Evo sad ćemo striktno po poslovniku. Onda 2/3 ljudi koji su danas i ovih dana govorili neće imati reč. Hoćete tako? Hoćete tako? Jer hoćete da se Skupština... Ja sam intervenisala. Hoćete da se Skupština izjasni o tome? Nećete. Doktor Zoran Lutovac, po poslovniku iz... Član 27. Ali ovo što je stvarno rečeno je ispod svakog nivoa. Ono što mogu da kažem jeste sledeće, da osim što je pokušao da uredi opoziciju, da je sve vreme pokazivao ulizištvo i laskanje, a podsjetit ću vas da je Dante ulizice i laskavce smestio u drugu jarugu 8. kruga pakla, a tamo se leži u fekalijama. Hvala. Dobro, a izvinite, kako sad ja ovo da tumačim što ste vi rekli? Ne, samo vas pitam, vi ste ipak doktor nauka, kako mislite da tumačim to što ste sada rekli? Osim da vam citiram šta je pisalo na ulazu Danteov pakao, svaki put i svaki dan kada treba da se uđe u debatu, ostavite nadu vi koji ulazite. A šta rade gledaoci i naši građani koji su nas ovde delegirali? Na tom RTS-u koji vi hoćete da ukinete, na kojem biste želeli da vidite sve to o čemu pričate i na kojima se to vidi. Ja vas zaista ne razumem. Kako da kvalifikujem, a evo, traži se od mene da rigidno idem po poslovniku. Kako da kvalifikujem ovo što ste malo pre rekli? Tako je. Ja znam i razumem, doktore Lutovac, šta ste vi rekli. Da ste na mom mestu, to bi zaslužilo opomenu. Ja znam šta ste vi rekli, neću vas opominjati kao što to nisam radila čitav dan. Ja samo apelujem na sve vas. Ako se pozivate tako lako na poslovnik, onda on obavezuje sve nas, bez obzira na bilo koju razliku. Molim vas, ministar Vesić. Zahvaljujem se, predsedavajuća. Želeo bih da ispravim poslanika doktora Vujkovića koji je između ostalog rekao kako je od 2012. godine u Srbiji izrađeno 160 km autoputeva i brzih saobraćajnica. Izrađeno je 468,5 km autoputeva i brzih saobraćajnica, a do kraja 2026. godine biće izgrađeno novih 166 km. Ono što želim da kažem, pošto je ovde bilo različitih priča i pitanja oko strategije infrastrukture i o tome kako biramo koje puteve gradimo, pa znate, strategija može da se pravi kada gradite, odnosno kada gradite infrastrukturu. Kad je ne gradite, nemate nikakvu strategiju, pošto se ništa i ne radi. Kad se gradi, onda možemo da pričamo o strategiji. A činjenica je da je urađeno 468,5 km autoputeva, uglavnom, nešto su i brze saobraćajnice, ali jako malo, i da će do 2026. godine biti urađeno novih 166 km. Do kraja 2026. godine završit ćemo kompletan Fruškogorski koridor, što znači da ćemo povezati Rumu, Irig, Novi Sad, povezat ćemo sa ovim autoputem o kome malo pre ovde se govorilo od Šapca do Rume i sa brzom saobraćajnicom od Šapca do Loznice, čija je dužina 54 km, koji ćemo završiti do kraja ove godine. Do kraja 2020, tačnije, do septembra 2025. godine, biće završen kompletan Dunavski koridor.
a već ove godine, do kraja ove godine, biće povezan Požarevac na našu mrežu autoputeva, a posle toga Veliko Gradište i Golubac. Ukupno 68 kilometara. Ove godine završit ćemo, kad je u pitanju Dunavski koridor, preko, ja sam siguran, između 35 i 40 kilometara, od čega je 23 kilometara do Požarevca. Do kraja ove godine završit će se, spojit će se Valjevo na našu mrežu autoputeva, jer će biti završeno nedostajećih 5,8 km, koliko nedostaje od petlje Divci, već smo završili najveći deo te brze saobraćajnice, tako da će i Valjevo biti na mreži autoputeva i brzih saobraćajnica. Do kraja ove godine završit će se kompletan put do Požege, izuzet tunela Munjino brdo, koji će biti probijen do kraja godine, i onda ćemo krenuti opremanje, ali ćemo sasvim sigurno Lučane priključiti na našu mrežu brzih saobraćajnica i autoputeva. Što se tiče Moravskog koridora, pošto rekoše ovde da nema niđe Moravskog koridora, ja predlažem da onima koji kažu da nema niđe koridora, da sednu u auto, nije teško, da se provezu lepo od petlje Pojata do petlje Koševi, pa da vide da li ima niđe ili ima neki koridor. A ja mislim da ima. Evo, to znaju građanke i građani Kruševca, jako dobro, pošto se voze svaki dan, a da će Bog do kraja ove godine bit će završeno skoro 40 kilometara, bit će spojen i Trstenik, a bit će spojena i Vrnjačka Banja. Tako da će građanki i građani i Trstenika i Vrnjačke Banje moći da budu priključeni na našu mrežu autoputeva i brzih saobraćajnica. Takođe, bit će završen i s druge strane, tamo od petlje Preljina. Biće završen autoput Moravski koridor sve do Mrčajevca, to je 18 kilometara. Ostaje da se uradi još 12 kilometara, ostaje da se uradi još 18 kilometara do Adrana, što znači da ćemo onda imati spojeno i Kraljevo, pošto Kraljevo ima tri petlje. Znači, prva je Vrba, zatim imamo Adrane i petlju u samom Kraljevu, tako da nad Kamidžora se zove, tako da će Kraljevo takođe biti spojeno na mrežu autoputeva. Do kraja 25. godine biće završen kompletan Moravski koridor. A tu živi, pošto nema niđe puta, verovatno nema niđe ni ljudi, pretpostavljam da je to tako, a tu živi 500.000 ljudi, koji baš, koliko sam shvatio, a često idem tamo, taj autoput im treba. Pošto ovde, kao rekao smo, da ne trebaju ti autoputevi, odnosno ne treba tim ljudima ništa, je li tako, pošto je verovatno oni nisu zaslužili da imaju autoput. I kad me neko pita da li treba spojiti Kruševac i Šabac i Požarevac i Vrnjačku Banju i Trstenik i Valjevo i Loznicu na mrežu i Rumu na mrežu autoputeva i brzih saobraćajnica, sutra i Irig, ja zaista se nadam da se svi slažemo da je to neophodno. Čuli smo priče oko Zrenjanina. Samo ne čuh da je počeo da se gradi autoput Beograd-Zrenjanin-Novi Sad i da će Zrenjanin imati autoput i prema Novom Sadu i prema Beogradu. Da će do kraja 2026. godine biti završeno 26 km tog puta do Kovačice. Čuli smo priču i o Somboru. Samo niko ne reče da se gradi saobraćajnica, brza saobraćajnica Osmeh Srbije, čija je dužina 186 km, gde će su i Bački Breg, i Sombor, i Kula, i Vrbas, i Srbobran, i Bečej, i Novi Bečej, i Kikinda, i Srpska Crnja biti povezani brzom saobraćajnicom. Da će do kraja 26. godine biti završeno već 50 km te brze saobraćajnice i da će konačno Sombor biti povezan sa drugim delovima Srbije. Čusmo priču o Zrenjaninu, ali niko ne reče da ćemo krenuti do kraja godine sa rekonstrukcijom pruge od Pančeva do Subotice, koja uzgred budi rečeno ide kroz taj kraj. Banatske pruge, da će biti modernizovana, elektrificirana i da će biti rekonstruisana za brzine od 120 km na sat. Kao što će se raditi 53 km pruge između Vrbasa i Sombora i
negde oko 50-ak, nešto malo manje kilometra između Sombora i Subotice. Pa će oni koji žele iz Sombora moći vozom koji vozi 120 km na sat da idu prema Subotici, ako žele na brzi voz, prema Budimpešti od 2026. ili ako žele na jug, da izađu na Vrbas i da se tu priključe na brzi voz. Čuli smo priče kako nam ne trebaju pruge, samo niko ne reče da će do kraja ove godine biti završeno 108 km brze pruge između Novog Sada i Subotice. Krajem novembra, početkom decembra, završit ćemo i pustiti u saobraćaj. Ko ne veruje, ko je slep kod očiju, možda se prošeta trasom i da vidi prugu. Ja mislim da to nije problem, pruga postoji. Čitava trasa biće završena u naredna dva dana. I kreću probe. Prvo kreću statičke probe, koje radi jedna holandska kompanija, a onda od 15. septembra kreću dinamičke probe, koje radi Deutsche Bahn, jedna od najvećih i najboljih evropskih kompanija. Do 23. oktobra biće završene sve probe, a onda će početi testiranje vozova. Sve stanice će biti završene do kraja oktobra i imaćemo početak saobraćaja između Novog Sada i Subotice, železničkog saobraćaja, imaćemo do kraja novembra, najkasnije početkom decembra. Ne čusmo da će ove godine početi da se gradi brza pruga između Beograda i Niša, a počinje da se radi već u narednih nekoliko dana tunel broj 4 na deonici Stalać-Đunis. Mi smo inače, kada smo pregovarali s Evropskom unijem o tih 2 milijardi 750 miliona, verovatno će nam neko reći da to ne treba i da ta pruga nije potrebna. To što će ljudi iz Niša stizati za 100 minuta do Beograda, to je nevažno. Znači, počinje da se radi tunel Stalać-Đunis, koji inače se radi iz budžeta Republike, kao što ćemo već u septembru mesecu raspisati tendere za drugi krug kvalifikacija, za izbor izvođača, za deonicu između Stalaća i Đunisa. Takođe, do kraja septembra, najkasnije početkom oktobra, raspisat ćemo tendere za drugu i treću deonice pruge Beograd-Niš. To je pruga koju zajednički radimo sa Evropskom unijom i verujem da ćemo do kraja godine, početkom naredne godine, imati izvođače kad su za izgradnju pruge između Beograda i Niša. Do kraja ove godine završit ćemo prugu Niš-Brestovac. I to izgleda da ni to nije potrebno. Radimo punom parom na rekonstrukciji pruge između Niša i Dimitrovgrada, ali izgleda ni da to nije potrebno. Takođe nam je u planu da radimo rekonstrukciju pruge i trenutno se projektuje pruga zajedno sa Evropskom unijom. Projektujemo od novca koje smo dobili iz Fonda za rast Zapadnog Balkana. Projektujemo tri pruge sa Evropskom komisijom. Prva pruga je od Valjeva do Vrbnice. To je pruga čija je dužina 210 km i za nju ćemo i obezbediti novac iz dodatnog plana za rast Zapadnog Balkana, pošto nam je taj novac obećan, tako da ćemo krenuti u rekonstrukciju čuvene pruge Beograd-Bar. Potom ćemo raditi rekonstrukciju pruge između Kraljeva, Stalaća i Rudnice sa odvojkom prema Novom Pazaru, tih 20 km koje takođe projektujemo. To se takođe projektuje iz sredstava Evropske unije, kao što se projektuje i pruga Brestovac-Preševo, koja će završiti u Skoplju u skladu sa dogovorom koji imamo sa vladom Severne Makedonije. Kad je u pitanju Zapadna Srbija, tu će se raditi produžetak brze saobraćajnice od Loznice do Malog Zvornika, to je 20 km. To je novac koji dodatno tražimo od Evropske unije, verujem da ćemo uspeti da ga dobijemo. Radiće se rekonstrukcija pruge koja je nešto duža od 100 km od Šapca Loznice prema Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Sa vladom Bosne i Hercegovine dogovorili smo se da oni rekonstruišu svoj deo pruge, to je pruga Beograd-Sarajevo. Radiće se tunel Proslip koji ima vezu prema Ljuboviji od Valjeva, koji će omogućiti da svi ljudi iz tog kraja, i Ljubovija, i Skelane, i Bratunac, budu povezani lakom i brzom saobraćajnicom prema Valjevu. I radiće se pruga između Valjeva i Loznice.
To je inače pruga koja nekoliko puta počinja da se radi, sada je projekat završen i za to smo takođe tražili dodatna sredstva. Prema tome, to su sve projekti infrastrukturni koji se rade ili se projektuju ili ćemo ih raditi u narednim godinama. I zato možemo da pričamo o strategiji, pošto imamo o čemu da pričamo, jer se nešto i radi. Jer kad se ništa nije radilo, ni o kakvoj strategiji nije moglo da se priča. Nas čeka do kraja godine i zakon o održavanju infrastrukture. Kad je u pitanju zakon o održavanju infrastrukture, neophodno je da Srbija dobije zakon kako bi sva infrastruktura bila popisana, kako bi svaka infrastrukturni objekat imao svog upravljača i kako bi se u skladu sa zakonom znalo ko upravlja kojim infrastrukturnim objektom. To naša zemlja nije imala nikada. Takođe nas čeka do kraja ove godine i zakon o infrastrukturi za alternativna goriva. To će omogućiti da svi državni organi, kako i preduzeća, dobiju obaveze kad je u pitanju zelena tranzicija i obezbede neophodnu infrastrukturu za alternativna goriva. Mi u ovom trenutku imamo 8 punjača, elektropunjača na autoputevima, postavljamo još 10, na Moravskom koridoru biće postavljeno 16, a od novembra do maja meseca biće urađeno 16 zelenih oaza, na svakoj će biti između 5 i 20 elektropunjača, to znači da ćemo do aprila meseca sledeće godine imati 114 elektropunjača na našim postojećim autoputevima. I to je nešto što znači napredak naše zemlje. Tako da, kad pričamo o svemu tome i pričamo o tome zašto se i kako se gradi u Srbiji, ja mislim da je važno da sve to čujemo, pošto smo čuli zaista stvari od toga da nam infrastruktura ne treba, do toga da ovim gradovima koji treba da budu povezani kao što su Kruševac i Šabac i Kraljevo i Požarevac i Vrnjačka Banja i Trstenik i Valjevo i Loznica i Požega nisu potrebni izgleda autoputevi, to smo čuli. To je nešto što je zaista meni neverovatno. Do toga kako mi to biramo koji će da se grade autoputevi, a inače svi ti autoputevi brze saobraćajnice su predviđeni decenijama u prostornim planovima Republike Srbije i neko je to birao i odlučivao mnogo ranije i sada se samo ti projekti sprovode koji se nisu sprovodili. Čuli smo i dobro je što smo dobili priznanje da je zaista u Šumicama kum poslanika Jovanovića, izvesni Miša Ćuskija, posekao 461 stablo. Čuli smo sada da je tačno da je posekao stabla, ali nije, kažu, 461, nego je koliko? 300, 200, 100. Znači, on može da seče stabla, a samo da vam pokažem, ovo je napravio Miša Ćuskija, a ovo je bilo. Ovo zelenilo je bilo, a ovo je Miša Ćuskija napravio. Znači, Miša Ćuskija može da seče stabla, zato što je kum gospodina Ćute, a ne može, a niko drugi ne može, je li tako? I to je nešto što smo sada čuli kao priznanje. Čuli smo, čovek kaže, nije posekao, jeste kum je, jeste seko stabla, ali nije posekao 461, nego koliko je posekao? 100, 10, 15, 200, 300, koliko je posekao? A koliko je dovoljno da poseče da bi ti savez bila mirna? Koliko je dovoljno da poseče da se kum opravda? 100 stabla, 200 stabla, koliko? Znači, čuli smo potvrdu da čovek koji se naziva lažnim ekologom, čovek koji ovde drži lekciju svima, koji iznosi neistinite informacije o reci Rakita, jer dozvolu je za to izdala opština Babušnica i trenutno se po pravu nadzora vodi postupak u ministarstvu i ne slažu se grafika i tekst iz Zavoda za zaštitu prirode i ministarstvo će doneti odluku u skladu sa zakonom i neće se vršiti pritisak na ljude koji donose odluku, doneće onako kako smatraju da treba donesu odluku i kao ministar staću iza njih. Znači, ne govorite neistinite informacije ko je izdao dozvolu. Znači, čuli smo različite priče, samo nismo čuli istinu. Prema tome,
Drage poslanice i poslanici, Srbija će nastaviti da se gradi. Srbija će nastaviti da se gradi i uvek, da citiram na kraju Duška Radovića, uvek je bolje kad se nešto novo uradi, bolje nego kada se čak ako je gore i od onoga što nikada nije urađeno. Za nas je zakon isti za sve, ne može jedan kum da seče drveće, a drugi da ne seče, ne postoji oprost grehova, ne znam koliko je stabla dovoljno da se poseče da bi se oprostilo, a istovremeno niste mogli da vidite nijedan protest kad su se ta stabla sekla, pa zato što je to kum. Kao što danas ne možete da vidite protest kad ste stabla seku na drugom mestu, gde omiljeni arhitekta gospodina Ćute radi svoj projekat. A to je ta šema o kojoj sam govorio, o kojoj ćemo govoriti u narednom periodu, pa ćemo razotkriti šta ko od njih radi i kako naplaćuju svoje lažne ekološke usluge. Tako da, gospodine Jovanoviću, treba da pogledate šta je vaš kum Miša Ćuskija uradio, posekao je 461 stablo, za koje vreme ste vi ćutali, jer vaš kum može da seče stabla, a drugi ljudi očigledno ne mogu. Tako da, to je ono za danas. Hvala puno svima koji zaista daju konstruktivne primedbe. Mi smo ovde da čujemo jedni druge, ali je važno ukazati na laži i neistine ljudi koji zloupotrebljavaju ovaj dom. A upravo gospodin Jovanović je primer čoveka koji zloupotrebljava ovu govornicu, vodi privatne ratove i od ekologije pravi svoj privatni biznis. Hvala ministre Vesiću. Tačno je 18 sati, ovim danas završavamo sednicu, nastavljamo sutra u 10 sa vašim poslovnikom. Po poslovniku radimo do 18 časova, nismo produžili vreme, to znate.